A svi oni koji su od početka nedelje išli Ibarskom magistralom videli su ogroman bager za kopanje rude koji se transportuje na novu poziciju. Zbog toga je železnički saobraćaj na pruzi Beograd-Bar kod Vreoca obustavljen na 3 dana. Ta ogromna skalamerija zove se Glodur 10 i najveći je deo rudarske opreme koja se sa Kolubarskog polja D prebacuje, jel tako, na svoju novu poziciju. O tome koliko je transport velikih konstrukcija drumom, železnicom ili rekom zahtevan posao, koliko traju pripremi, koliko ljudi je angažovano, to su samo neka od pitanja za mog gosta ovoga jutra. To je profesor Milorad Kelibarda, šef odseka za logistiku na Saobraćajnom fakultetu. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, kažemo, šef odseka za logistiku, velika logistika je potrebna kada je reč o ovakvom transportu. Dakle, Glodar 10, težak je 1600 tona, kažu da je već olakšan za 130, je li tako? Jeste. Tona. Koliko obično traju pripreme da se ovako jedna konstrukcija preveze ili prenese na drugo mesto? Pa, kako ste rekli, ovo je logistički i transportno vrlo kompleksan zadatak i posao i nemamo svaki dan priliku da to vidimo. Pripreme traju više meseci i u suštini potrebno je uraditi detaljan projekat toga koji mora da obuhvati pripremu same mašine i to što smo rekli da je olakšano, znači da se demontira sve ono što može. Druga stvar je priprema trase kojom treba da prođe ta mašina sa aspekta gabarita, širine, visine, nagiba terena, infrastrukture koja podloge može to da izdrži. Onda organizacija samog posla, zadataka ljudi, odgovornosti i dozvola koje su potrebne. Takve mašine se u industrijskim kompleksima kreću van naše vidljivosti i javnosti. Mi ne znamo, a njima to nije, to njima svakodnevno iskustvo. E sad kad dođe na prugu, javnu, put i magistralu, onda smo svi zainteresovani za to. I ne samo da gledamo, nego smo zainteresovani zato što dobijamo informaciju da je zbog nečega ovakvog obustavljen saobraćaj, primjer na pruzi ili Ibarskoj magistrali. Pa jednostavno to mora tako, zato što je kompleksna mašina i sporo se kreće i taj put mora da prođe. Tako da su to nešto što se zovu u logistici transportu specijalni vangabaritni tereti, odnosno vanredni prevozi za koje je potrebno obezbediti posebne uslove. I on se ti 24 ili koliko kilometara kreće kroz određene zone odgovornosti gde u svakoj zoni je potrebno pripremiti sve ono da bi on prošao, tako da i taj deo pruge recimo je bio potrebno da se demontira da bi prošao na tom delu pruge, da ne ošteti infrastrukturu. Lokalni put, Ibarska magistrala, pruga Tenta koja je bila, ima reku, treba da pređe Kolubaru, pa posebna priprema za to. Tako da jeste vrlo složen i kompleksan posao logistički, transportno-tehnološki, ali i bezbedonosno. Znači, to sve mora i da se predvidi, da se isplanira, dakle, kuda će ići. U ovom slučaju, dakle, vi ste podizali prugu, u stvari podizana je pruga, da bi mogla da prođe Glodur 10. Da se ne ošteti, da bi mogla se napraviti podloga, da bi on, pošto on samohodna mašina, s svojim gusenicama se kreće, da bi mogao s osnovnim pogonom da prođe. I on neki nagib od nekoliko stepeni može samo da ima, znači, ne može previše i to sve mora da se pripremi. A kako će preko Kolubare? Pa isto tako, morat će se napraviti, znači, neka konstrukcija u vidu mosta koja će omogućiti da tolika težina prođe, a da ne može da se ide u reku zbog nagiba, faktički. Mnogi misle, pa dobro, kada se sve to omogući, to će brzo proći. Međutim, činjenica je da Glodur 10 prelazi 4 metra u jednoj sekundi. To je jako sporo. Znači, vrlo sporo, da, i dugo traje. Sad je ovde sva sreća što u javnom saobraćaju, u javnoj infrastrukturi ne traje to toliko dugo. On veći deo puta prolazi kroz kopove. Ta interni industrijski transport koji, kažem, je van vašeg kruga vidljivosti i manje nas brine. Ali kolege koje rade tamo i brinu, njima je to redovna pojava. Oni stalno imaju takve mašine, ne baš takve, ali malo manje kompleksne, koje se u industrijskim kompleksima, kopovima i ostalo kreću. I imaju oni iskustva sa tim. Nama je problem što nam malo ometa javni saobraćaj i zaustavlja, pa smo onda zato više zainteresovani. Zato jeste sada tu da objasnimo ljudima, pogotovo što nemamo često priliku da vidimo da se tako nešto dešava ili da utiče, da kažemo, na naš svakodnevni život ili prevoz. Često se na našim putima mogu videti i velike betonske konstrukcije. To su najčešće delovi i mostova. Oni se takođe transportuju do izgradnje i
to su također šleperi pod pratnjom. Da, to su vanredni prevozi. Mi nekada, kad smo imali veliku industriju, velike industrijske komplekse, to je bilo dosta česta pojava i na našim putevima i prugama. Sad se ponovo pojavljuje za elektroprivredu, za građevinsku industriju, recimo za... Imamo karakteristiku novih nekih vetrenjača koje isto tako imaju problem u transportu i radi se o vanrednim prevozima. Kad je u pitanju drumski transport, onda je to regulisano određenim pravilnicima i sve ono što izlazi iz nekih normalnih gabarita, recimo širine 2,5 metra, visine 4 metra, dužine 18 metara, je vangabaritni prevoz. E sad dalje se ono može obavljati bez pratnje i sa pratnjom. Znači, kad je neka širina do 3 metra, recimo, i 4,30 visina, onda nije potrebna pratnja, potrebno ga je normalno propisno obeležiti. Preko toga je potrebno vozilo koje je u pratnji, obeleženo sa rotacionim svetlima, žutim fluorescentnim tablama i natpisima. A kasnije, kako gabariti rastu, onda se uključuje i policija i policijska pratnja i to više vozila. I potrebno je dobiti dozvole. Naše ministarstvo je donijelo ove godine dva pravilnika za vanredni prevoz i za dobijanje dozvola. Znači, potrebno je dobiti dozvole od nadležnih institucija, puteva Srbije ili železničke infrastrukture u ovom slučaju. I te dozvole mogu biti pojedinačne ili vremenske. Znači, zavisi da li je za jedan prevoz ili za neki vreme kada je potrebno prevoziti. Uglavnom, je to nešto što mora da se i tehnološki reši, to su veliki specijalni tegljači. Logističke transportne kompanije su neke samo za to specijalizovane i opremljene takvim sredstvima, ali mora se i bezbedonosno i proceduralno, odnosno regulativno, obezbediti transport i naročito u javnom saobraćaju. Na različitim kategorijama puteva, da li su to prvog, drugog reda autoputevi, znači sad je detaljnije definisano i u tim pravilnicima šta je sve neophodno obezbediti. Prema što nastavimo razgovor, da pročitamo i vest koju smo upravo dobili od MUP-a Srbije. Od 7:20 zatvorena Ibarska magistrala na delu od Lazarevca do Stepojevca i to zbog prolaska rudarskog bagera. Saobraćaj je preusmeren na alternativne putne pravce. Koliko će ovo trajati? Pa to je sad, ako je 4 metra u minuti, onda možemo da bi... Da izračunamo. Znači, traje, sad ne znam koliko je obustava, tačno nisam uključen u taj deo, ali to je... Da, počela je pre 23 minuta. Pa, da li će danas trajati, sigurno, da. Dobro. Kada je reč o, da kažemo, pratnji, kao što ste rekli, i uopšte o premeštenju ovako velikih konstrukcija sa jedne pozicije na drugu, da li u to mogu da budu uključeni svi ili je potrebna i posebna obuka i iskustvo za tako? Pa jeste, potrebna je posebno iskustvo i, kažem, postoje specijalizovane kompanije koje pružaju te usluge, imaju transportnate. To su skupa transportna sredstva, transporteri sa velikim brojem osovina, točkova i ostalog i ne možete sad da ih nabavljate. Znači, nekad se oni iznajmljuju čak iz inostranstva da bi se neki prevoz obavio. Ljudi koji se bave time svakako moraju stručni biti obučeni. Vrlo je važna bezbednost u tom delu i učesnika, ali i učesnika i u saobraćaju i same opreme i mašina i transportnih sredstava. Tako da je vrlo kompleksan posao. A mi molimo i na razumevanje, naravno i na strpljenje kada je reč o obustavi saobraćaja. Pa da, mi smo navikli, da. Volela bih, jeste, kada je reč o prevozu i ogroman transformator je bio na našim putevima i slično. A sada da vidimo kako izgleda prevoz cevi železnicom od Grčke ka Češkoj, od kojih je svaka cev teška 11 tona. Dakle, to je isto veliki posao, naravno. Jeste. Znači, tu se radi, na železnici je to pojam naručite pošiljke, se zove, znači sve ono što izlazi. Na železnici postoji takozvani tovarni profil za jednu prugu, znači to su gabariti na toj pruzi s aspekta mostova, tunela, nadvožnjaka, podvožnjaka koje treba proći, što izlazi svojim fizičkim dimenzijama, zatim ako osovinsko opterećenje te pruge i kola ili opterećenje kola po dužnom metru, ovo su sad ekstremno teški predmeti, oni spadaju naročite prevoze i onda je potrebno obezbediti. I železnica isto ima regulativu vezanu za pravilnik, direkcija za železnicu je donela i 2017. mislim, koji preciznije definiše šta to sve spada u naročiti prevoze i kako se on realizuje. Tako da je i to kompleksan
posao. Nije nama koji smo uče vozači i učesnici saobraćaju baš tu odmah vidokrugu, ali generalno se dosta zahtevno rešava. I šta je, prilikom ovako kabasti i konstrukcija, šta je tu najteže i koji su najveći problemi sa kojima možete suočiti? Ima više kritičnih stvari, znači rekao sam potrebe bezbednosti zaposlenih i opreme i mašina i ostalog u prvom redu. Drugo su tu na infrastrukturi kritične tačkove mostovi, tuneli, nadvožnjaci, podvožnjaci, te konstrukcije, da li mogu da izdrže, nekad morate ekspertska mišljenja nekih instituta i stručnjaka da konsultujete. I svakako bezbednost svih učesnika u saobraćaju. To je ono što da to stigne u nekom vremenu. Zato je neophodno faktički raditi nešto što je projekat, elaborat i vremenski to dimenzionisati. Ti naročni ovarni prevozi su često vremenski ograničeni, znači izbjegavaju se špicevi u saobraćaju, recimo petkom popodne kad je vikend, nema prevoza, nedeljom ne možete organizovati ili uoči državnog praznika i tako da gleda se kad je saobraćaj manjih intenziteta da se takvi prevozi obave. Znači o tome se vodi računa. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Hvala i vama.